Poštovana Ana, poštovane kolege, ovo je danas 14. put da dodeljujemo nagradu za novinarsku humanost Đoko Vještica i to nije samo dokaz da smo toliko stariji, nego i da ne zaboravljamo urbanu legendu Beograda, novinara koji je, rekao bih, obeležio u prošlom veku novinarstvo u lokalnim zajednicama, odnosno novinarstvo u lokalnoj zajednici. Svojim autoritetom i autoritetom Studija B, koji je u to vreme bio vanserijska radiostanica, on je uspevao da rešava mnoge probleme građana ovog velikog grada, da rešava komunalne probleme, da pokreće velike akcije i, zahvaljujući Đoki Vještici, mi dan danas, naravno, imamo Beogradski maraton, imamo neke zelene površine koje ne bi imali, a to je stabla na Trgu Republike ovde ispred nas, zatim na Trgu Nikole Pašića. On je pre 50 godina tražio da se uvedu ivičnjaci da bi bili dostupni, da se, znači, naprave takvi ivičnjaci da na raskrsnicama budu dostupni osobama sa hendikepom. Dakle, sve je to Đoko radio i on treba da bude ne samo uzor, nego inspiracija mladim novinarima koji rade u lokalnim medijima i u lokalnim zajednicama. Važnost lokalnih medija i lokalnih zajednica je ogromna i to je u stvari karika koja nije samo važna za demokratizaciju društva, već i za razvoj tih zajednica. Zato je ova nagrada nama posebno draga i važna i dodeljujemo je uvek onima koji, kao i Đoko Vještica, čine dobra dela, bore se protiv zla i nepravde ili kritikuju socijalno neodgovorno ponašanje. Ove godine predsednica žirija je bila prošlogodišnja dobitnica Jelena Spasić i ona će vam sada obrazložiti zašto je Ana Marković ovogodišnji dobitnik nagrade za novinarsku humanost Đoko Vještica. Da se zahvalimo sada ovoj 14. godina i našem dobrotvoru, porodici Bačević, Branislavu i Miljanu i firmi Transport Šped, koja će i ove godine dati donaciju za nagradu Đoko Vještica. Reč ima Jelena Spasić. Hvala Nino, poštovanje svima. Stvarno mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovde i da mogu ovo da uručim, da nagrada pređe na sledeću koleginicu, ako mogu tako da kažem, ali pre nego što Ani uručimo nagradu i obrazložimo zašto je baš Ana, volela bih da kažem da treba nekako svi mi, Udruženje novinara Srbije koje je ustanovilo ovu nagradu i koje je dodeljuje, da se potrudimo da što više animiramo kolege da rade dobra dela i da konkurišu za ovu nagradu, da se ta dobra dela vide ne samo zbog njih, jer nije bitno šta si uradio, jer nije bitno da si ti uradio, nego je bitno šta si uradio, da li si nekome pomogao i da li si nekome osim toga bio uzor. Meni je žao što je na ovogodišnji konkurs stiglo samo 8 predloga. Od tih 8 predloga većina, nažalost, nije ni ispunjavala kriterijume za konkurisanje. Znači, nije bitno da napraviš prilog ili tekst o tome da je neko uradio neku dobru i humanu stvar, nego je bitno da je ti pokreneš, da je ti uradiš. Tako da mora se naći način da se novinari, a ima nas, iako je vreme teško za novinarstvo, iako je sve u brzini, u kliku, u nekim, da kažem, protočnim stvarima, nažalost, iako mlade generacije dolaze čak i sa fakulteta da bi bili copy-pasteri, i dalje među nama ima onih koji to rade, koji mogu i treba da iznesu, da pokažu da smo pre svega ljudi. Znači, mi smo prvo ljudi, pa smo onda novinari. A oko nas ima toliko tih malih, velikih ljudi kojima treba pomoći. Na svakom koraku ih možemo videti i naći. I treba da jedni druge ohrabrimo i stimulišemo da budemo pomoć i podrška. I treba jedni druge da ohrabimo i stimulišemo da se javljamo na konkurs.
Velika je čast i velika je nagrada, ali pre svega ta čast i ta nagrada treba da budu stimulans za neke druge kolege da rade dobra dela i da pokažemo da naš glas se daleko čuje i da smo mi ti koji treba da budemo pokretači nečeg dobrog i nečeg humanog. Tako da UNS mora naći neki modalitet da stimuliše što više kolega, a meni je zadovoljstvo što je danas sa nama Ana Marković, koja je dobila nagradu za prilog objavljene na televiziji Prva. Priča je složena, a opet tako jednostavna. Reč je o momku koji živi na Kosovu i Metohiji, koji je i pored svega ostao dole da živi, jer saglasit ćemo se svi da ne može biti isti život nas u Beogradu i bilo koga, bilo gde na Kosovu i Metohiji. Momku koji nije imao ni elementarne uslove za rad ni zaposlenje, zahvaljujući prilogu naše koleginice, javili su se dobri ljudi, javili su se humanitarne organizacije i za neke 2 godine kasnije, od kada je prvi put objavljen prilog, taj momak ima svoju kuću i ima svoj posao. Što je velika stvar ne samo za pojedinca koji sada može da obrazuje svoju porodicu, koji će nastaviti tu da živi, nego je velika stvar za sve nas i čitavo društvo da pokažemo da možemo. Da nije nemoguće, ali moramo svi da budemo zajedno i moramo mi prvo da budemo ljudi, a onda to što smo novinari da iskoristimo na dobrobit drugih ljudi, da nas ne odnose svakodnevni posao koji je postao u nekim stvarima, nažalost, i trivialan. Tako da ne dužim više, ja ću pozvati našeg dobrotvora, gospodina Branislava Baćevića iz Transport Špeda, da Ani uruči nagradu, a koleginici čestitam. Hvala. Ajte ispred pa. Ovako, hvala puno svima. Ja ću da potrudim se da budem kratka. Žela bih samo da kažem da ova nagrada meni kao profesionalcu jako znači, naročito zato što ona nosi upravo ime Đoke Vještice i svi mi znamo ko je bio Đoka Vještica i kako je on radio. S druge strane, meni jako puno znači zato što ona dolazi od strane kolega, izabrane od strane kolega koji su prepoznali značaj ove priče. Jelena, hvala ti puno na ovome što si rekla, mene si jako iznenadila i ono što hoću da kažem jeste, život Srba na Kosovu i Metohiji stvarno nije jednostavan, naročito sada u ovoj trenutnoj situaciji i u moru tih dnevnih političko-aktuelnih tema koje svakodnevno svi mi vidimo i čujemo, naročito mi koji radimo i živimo na Kosovu i Metohiji. Raditi ljudske priče i pozvati ljude da imaju empatije prema njima je za mene jako veliki uspeh. I kao što kažem, hvala puno vama kolegama koji ste prepoznali značaj ove priče. I žela bih da iskoristim priliku, sa mnom nije moj snimatelj, ali on je isto jedan veliki deo ove priče, jer da nije njega, ne bi bio taj snimak takav kakav jeste, ta pokrivanja ne bi bila takva kakva jesu, mi smo tim. On nije, nažalost, mogao da dođe, ali ja želim ovom prilikom da se zahvalim Nikoli Milosavljeviću, mom snimatelju, koji je moj tim, ja i on zajedno radimo već skoro 4 godine na Prvoj. I sve te priče koje ljudi na Prvoj mogu gledati sa Kosova i Metohije, naročito te ljudske, ja ih stalno ističem, jer su one za mene najbitnije, one najviše pokazuju kako srpski narod živi na Kosova i Metohiji. I žela bih da se zahvalim i svoje majci i svoje porodici. Moja majka je dopisnica Euronews Srbije, Anđelka Ćup.
Ona mi je najveći oslonac u svemu što radim i najveća podrška. Hvala vam. Čestitke i sa moje strane kao člana žirija. Mislim da smo to uradili na najbolji način. A drugo, što je vrlo važno, ja vas molim da dođete ovde. Što je vrlo važno, da kažemo reč dve o Branislavu Bačeviću i njegovoj kompaniji. Neću reći kompaniji, nego kolektiv. I neću reći sponzoru, nego dobročinitelju, jer to su prave reči. Gospodin Bačević je među retkim privrednicima koji je mnogo uložio u kulturu. On je bio dobročinitelj za preko 500 knjiga izdani od akademika pa do mladih pesnika koji traže svoje mjesto po suncem. Gospodin Bačević je dobitnik Zlatnog Beočuka grada Beograda. Kulturno-prosvetne zajednice Srbije Zlatnu značku, Vukove nagrade, sve zato što je uradio godinama i godinama. Zato bih molio kolege da koliko obraćamo pažnju na one koji su zaslužili tu nagradu kao danas, onda da obratimo pažnju i na te ljude, jer kad bi bilo više Branislava Bačevića da pomažu i sponzorišu kulturu ili ovakve delatnosti kao što je povelo Udruženje novinara Srbije sa velikim zadovoljstvom i predlogom Nina Brajevića da se to zove nagrada Đoka Zvještice. U to ime ja hoću da vama čestitam, sa velikom pažnjom sam pratio što radite i predsjednica žirija na jedno obrazloženje pravo je prihvatila tu nagradu. I čestitam vam. Bačeviću, tebi hvala za sve što si radio za sve nas godinama i mislim da si čovek na pravom mestu sa svojim kolektivom i dragocenom kompanijom koja je dragocena za privredu Srbije. Hvala ti. Hvala vama.